Naš gost ovoga jutra, gospodin Nebojša Čović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Nebojša, ti kao veteran razgovora sa Albancima, na svim meridijanima, na jugu Kosova, na Kosovu, u Ujedinjenim nacijama, zato u bezbednosti, nema gde nisi s njima razgovarao. Šta Kurti u razgovoru donosi nam? Dobro, ti si isto razgovarao i sa drumskim razbojnicima i sa ljudima koji su ti iskreno govorili da je bolje da otimaju na putu nego da, da rade nešto i tako. Kad sam ih pitao, da je to interesantna kadrovska struktura bila, ovaj, a i obrazovna. Naprimjer, taj komandant dole na jugu centralne Srbije prešao u Bujanovac Medveđa, bio je neki Šefćet Musliju. Čekaj, to taj kapetan Leši? Ne, ne, ne. Ridvan Ćazimi je kapetan Lešija, on je bio politički. A ovaj Šefćet Musliju je bio vojni komandant. Kad sam ih pitao, zašto to radite, ne razumem. Šta se ti kažem po zanimanju? Ovaj Šefćet Musliju kaže, ja sam automehaničar. A ti Ćazimi? Kaže, ja sam krojač. Imate zanimanje. Ma, kaže, jeste, ali kaže, tad u to vreme ja, jedan i drugi, možemo zaradimo mesečno 200-300 maraka, a ovako mi lepo blokiramo put, dnevno je, ima tačnu tarifu, automobil, manji kamion, šleper, pa, kaže, nedeljno smo po 30.000 maraka, mi podelimo ovim klincima kao borcima tu 10, 20 do 50 maraka svakom daju, njima ostane dovoljno, eto, to je biznis, to je ta struktura, čuj, komandanti koji je automehaničar sa zahtevima i ovaj krojač sa zahtevima da preko puta njih sednu, da pregovaraju naši generali policije i vojske. Mislim, interesantni su pregovori bili. Posredovo je Peter Fate, on je bio specijalni zastavnik NATO-a. Samo ispričam još tu anegdotu i sad kad smo u Lučanima u osnovnoj školi seli ovako oni, ovako mi, tu je NATO, Peter, koji je inače pukovnik čuvene holandske armade, jel? Ovaj, i ja sad pričam o srpskom. Oni krenu da se bune kako oni ništa ne razumeju srpski, nego traže da se to prevodi na albanski. I ja neću da promenim pristup. Onda je Fate daje pauzu. Svako ima svoju učionicu za pauzu. I razgovori. Ja kažem Fate-u, mislim, ovo je obična provokacija. Oni dobro znaju i dobro razumiju srpski. Tako da nemoj da... Evo da kažem, da probamo. Napravimo jednu probu. Kako ćeš da probaš? Vidjet ćeš. I kad smo krenuli, ja ih nešto opsujem. Sve razumeju. Kad su skočili, znaš... Tako da, iza njih u drugom redu su njihovi zapravo mentori. To su bili likovi iz Prištine koje u to vreme slao Tači, jednim delom Haradina i tad je nešto i Rugova se još pitao. Oni su im bili ti koji ih instruišu. A što se tiče ovog Kurtija, pa ja sam odavno rekao njegov psihološki profil. To je jedna nestabilna ličnost incidentnog ponašanja. On zapravo sa takvim incidentnim ponašanjem prikriva svoje slabosti i nesposobnosti da konkretno se upusti u rešavanje određenih problema. Tu ima dosta elemenata i šizofrenije, mislim, da baš tako kažem. Tako da na taj način je jednostavno i nastupio i neće se on mnogo menjati. To je dosta agresivan pristup, ono što bi trebala naša... Jer on je čovjek misije, on je spreman da ponovo ga zbace s vlasti, samo da bi... On gleda sad i lokalne izbore i pravi tu unutrašnju kampanju, daje takve izjave, ali da se malo našalim, ono na što naša delegacija sljedeći put treba bude spremna, obavezno gas maske. Može baci suzavac na razgovoru. Ako je bacao na svoje poslanike, na tuđe u parlamentu u Prištini, on je vrlo agresivan, drugo, vidjeli ste kako je nastupio, koja su tu pitanja, koliko znamo, jel, on je krenuo i utakmicu da će dobiti više glasova nego što je Vučić dobio u Srbiji. On kaže 70% će dobiti. Ma nek dobije i 80, mislim, baš me briga. Ali on takvim ponašanjem prikriva
nesposobnost da reši ono što je obećao građanima na prostoru Kosova i Metohije. On je obećao borbu protiv kriminala. Protiv kriminala, protiv ratnih zločinaca i tako dalje. Ja ću mu poverovati prvi put kada bude uhapsio Haradinaja. Evo, za početak. Evo, vidimo, to je njegovo legitimisanje. Da je bio blag prema Vučiću u Briselu. To je izjava. I da je, šta je rekao, da je ovaj prevarant Kurti. Znači, ja ću poverovati da Kurti sprovodi tu njegovu, ili on ta obećanja koje je dao, kada uhapsi Haradinaja, ajde, ne mora za ratne zločine, nego za organizovani kriminal i sve ono što se radi. Ali, evo, predsjednik Vučić je juče skrenuo pažnju da neozbiljnost Aljbina Kurtija može da izazove eskalaciju nasilja na Kosovu i da zbog toga poziva Evropsku uniju i SAD da hitno razgovaraju sa predstavnicima Prištine. Dok Petar Petković ispred Kancelarije za Kosovo i Metohiju kaže da... Koji će biti gost u ponedeljak. Ne, danas u 10. Dok on je i dao upravo na kontu toga izjavu da je njegovo ponašanje veoma zabrinjavajuće, što su mogli da vide i predstavnici Europske unije koji su prisustvovali tome. Ali kao što ste videli, nešto posebno se predstavnici Europske unije nisu uzbudili. Ni Lajček koji je dao jednu onako izjavu, ne znam. Da je to veliki napredak. Je, da smo se sreli, naravno treba da se razgovara. Dok se razgovara, eliminišu se mogućnosti nekakvog sukoba i tuče, ajde tako da kažem. Ali gospodin Borelj isto nije ništa rekao na... A šta da kaže? Pa kako šta da kaže? Šta da kaže ako je potpisan, pa evo na primjer, ako je potpisan briselski sporazum, jel? A garant sprovođenja briselskog sporazuma je Evropska unija, za koji kaže Kurti ne samo za briselski sporazum, nego za sve sporazume, da to njega ne interesuje, da to ništa ne važi. I šta bi oni trebali da kažu po vama na to? Vi ste garant, Marić kaže, potpisali smo Marić i ja sporazum, vi ste garant, Marić kaže, ma ja. Ne, mada je američki ambasador Kosner u Prištini. Ma mene ne interesuje sad američki ambasador Kosner. Da Kurti veruje da od njega se počinje, da ništa pre njega nije bilo. To je interesantna izjava, ali ja pričam o reakciji ljudi koji su tamo bili prisutni. Znači, Lajček koji je trebao odmah da reaguje i da kaže, molim vas, ovi sporazumi moraju da se sprovedu. Mi se približavamo periodu od skoro 3000 dana od dana potpisivanja briselskog sporazuma. Ne zaboravite da je Srbija sprovela sve što je bilo predviđeno sporazumom kao naša obaveza i dala je veliku stvar, a to su institucije. Mi smo non-stop bili napadani i prozivani oko takozvanih paralelnih institucija, a zapravo se ništa od onoga što su Albanci trebali da urade ili Priština nije sprovelo. Zajednica srpskih opština. I ne samo to da niko od ovih predsjednika koji su garanti i ženanti nisu ništa pomenuli. Aljbin Kurti je rekao nećemo razgovarati o zajednici srpskih opština. Dakle, on je čak to i napomenuo i vrlo otvoreno rekao. On je svašta rekao, pravo da vam kažem. I njegova priča ne bi imala neku veliku težinu da iza njega ne stoje određeni šaptači. A ti šaptači dolaze iz međunarodne zajednice, što iz Evrope, što preko Atlantika. Kada pogledate tu strukturu... Da iza njega stoji Nemačka u ovom času. Stoji Nemačka. A Gnosa Osmani treba u ime Amerike da ga kontroliše kao predsjednica. Tako je. I to smo isto pričali. Stoji Nemačka, ali boga mi čini mi se da stoji i Norveška. On je norveški državljanin, kao i njegova supruga koja je Norvežanka i koja radi u norveškim obaveštajnim službama. Da li slučajno, ali u Norveškoj, koliko sam ja informisan, se nalazi veliki centar CIA, je li tako? Tako da i Norveška čak finansira savjetnike za prištinsku stranu, što košta puno para. Onako mi to ne ide, izvini. To mi ne ide nekako sa prijateljskim odnosima. Mi uvek Norvešku. I koja je pomogla dosta. Jeste i pomogla je i ja verujem da smo i dalje prijatelji, ali ovo je nešto što je direktno upereno protiv naših državnih i nacionalnih interesa. A Kurti samo sluša suprugu, to su vesti koje dolaze od... Ali je problem koga sve sluša supruga. E sad. Kad se izvede. E sad, ko je sufler suprug?
Pa to je... Ona je izuzetno obrazovana žena, pisala je knjige. Sve to, sve tačno. U redu, ali očigledno nisu da... pojedinačno ljudi. To su grupe ljudi, to su specijalni timovi koji rade bukvalno na svim tim pripremama. Vi vidite da oni dnevno menjaju pristupe pokušavajući da stalno gurnu u stranu ono što mora da se uradi. A to je, gospodo, sprovedite zajednicu srpskih opština. A onda idemo i na tehnička pitanja kao što su nestali. Srbija je, još dok sam ja radio taj posao, mi smo otkopali gotovo sve grobnice. Ukupno je otkopano 21 grobnica na prostoru Srbije. I izvršena, gde god je pronađeno... Čekaj, i tada, šta god su tražili, vi ste kom? Gde god su rekli i gde god su pokazali i oni, i Nataša Kandić, i Sonja Biserko, i šta ti ja znam još ko, to je završeno, otkopano, ukoliko su nađeni ostaci, izvršena je DNK analiza i identifikacija ljudi. Ja sam imao prilike da 3 puta na Savet bezbednosti nosim karte sa lokacijama potencijalnih grobnica na prostoru Kosova i Metohije. I kakav je odgovor? I sa lokacijama tajnih zatvora. Pa primili su k znanju, ali mi se, eto, tada, to je bila i 2002. i 2003. godina, nismo pomerili. Mnogi Srbi u tim zatvorima živi. Pa ne znam da li su bili živi ili nisu bili živi, ali mi smo imali specijalnu komisiju za obilazak tih lokacija, takođe... Mi damo savetu bezbednosti, onda ide specijalna komisija koja obilazi lokacije i ne nađe, na primjer, ništa kada su u pitanju tajni zatvori. Mi smo još tada, 2001. godine, otvorili žutu kuću i krajem 2000. godine, sećate se kako se Kušner smejao Kliberi, ono sa novinarima. Kad su ga pitali za trgovinu organima, jer je on bio šef te operacije. Mariću, znaš šta, ovde Hag, imali smo sada i Mladića i presudu i sve to što se dogodilo. Ali niko nije odgovarao za ogroman zločin koji je počinjen prema ovoj državi i prema ovom narodu. Od bombardovanja, osiromašenim uranijumom, rušenje naše infrastrukture, fabrika, škola, medicinskih ustanova i tako dalje. Niko nije odgovarao, mislim da je juče Berlin Zeitung dao jedan takav tekst koji je značajan. Niko nije odgovarao za te zločine. Tad je bio Fischer, Joška Fischer, jel? I bio je onaj Šarping i niz drugih znamenitih imena koji, zašto oni pritiskaju, zašto se njima neprekidno žuri, sad već ulaze u jednu fazu velike nervoze, pa nije samo stvar u priznanju, nepriznanju Kosova, nego time se, osim što se otkida i žele da otkinu 17% naše teritorije, time se želi izvršiti amnestiranje, abolicija faktički za zločine koji su počinjeni prema narodu. Pazi, agresija na našu zemlju je bez odluka Saveta bezbednosti, bez Ujedinjenih nacija, jedan nasilni akt agresije u kome smo mi kao predigara prikazani kao najveći zločinci Srbi i Srbija i tako dalje. Ne ulazeći u to kakve su sve političke greške pravila i naše rukovodstvo. Ja znam kad sam došao dole na prostor Kosova i Metohije kao predsednik koordinacionog centra 2001. godine, stanje u Srpskoj nacionalnoj zajednici je bilo rasulo, ljudi. To je sve bilo potpuno razvaljeno. Srbi su živeli sa kuferi. Ma, ne, to je jug centralne Srbije, ali ja ti pričam o Kosovu i Metohiji. Srbi su živjeli sa spremljenim torbama, kuferima. I očekivao se Oluja da će biti proteran. Tako je. I ono što smo odmah uradili, na sreću uspešno, izvršili smo konsolidaciju Srpske nacionalne zajednice. Onda niz drugih projekata koje smo sproveli na izgradnji, rekonstrukciji manastira, crkava. Pa samo je trebalo raseliti i stambeno obezbediti interno raseljena lica. Neko ko je izbegao iz Prištine došao u Severnu Mitrovicu. Pa smo onda uspeli da podelimo i da napravimo 2 opštine, Južnu Mitrovicu, Severnu Mitrovicu. To je sporazum koji je napravljen sa Štajnerom. To im je i danas danju problem. I stalno to pominju. I stalno to napadaju. Tako da ovo će biti veliki proces što se tiče to Kurtijevog pristupa, nemojte se zavaravati da Kurti, da je tu Kurti sam. Onda bi to bio lak problem i lako leši problem. A tačno je da on neki... može da pokuša da isprovocira i da napravi bezbednostni problem. Tačno je da su Srbi
pod pritiskom dole, da su stalne provokacije i prema njima i prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i to će se nastaviti. Ali ono čega KFOR mora da bude svestan, to je da je njegov posao da zaštiti, da obezbedi mir, slobodu kretanja i tako dalje. Ako to ne može, ima ko će da zaštiti Srbe. To nije jednostavno nikakva pretnja, sad mi pretimo zveckam oružijem, rat i tako dalje. Nego ono što je činjenica, ne može se više dozvoliti ni Bljesak, ni Oluja, ni takvu pristup. Ni bilo što slično. A da li ovo ima, da li je ovo samo na rečima da bi se opravdalo to što se zapravo i dogodilo u tom dijalogu koji nije imao nikakav pomak? Juče je američki ambasador u Prištini Filip Kosnet rekao i otvoreno kritikovao samovolju i nekonstruktivan i ucenjivački stav Kurtija i rekao Kosovo ima obavezu da formira zajednicu srpskih opština jer istorija nije počela danom kada je formirana vlada Aljbina Kurtija i zemlje imaju obavezu da poštuju ranije preuzete sporazume i obaveze. Sve je lepo rekao, samo neka sprovede to. I drugo, da se pitamo još jednu... Od njega zavisi, on može ako... Između ostalog. Ali da se pitamo još jednu stvar. Da li je tačno da su Lajček i Palmer bili u Prištini da pripreme delegaciju? Ovo je pripremljen rad. Da su došli u Beograd da pripreme. Pa izvinite, molim vas, pa kako su ih pripremili? Pa šta su ih pripremili? A drugo, kakva je tu moć nekog Kurtija da se tako ponaša, a slično ponašanje imao i Haradinaj sa taksama, setite se. Znači, vi morate da analizirate... Angela Merkel i Macronu. Naravno. Vi morate da analizirate njihov način ponašanja. Njihov način ponašanja je kad god potpišemo neke sporazume i kad dođemo do toga da oni nešto treba da sprovedu, u tom trenutku oni projektuju incident. I prave određeni problem, sa tim incidentom pokušavaju da zatrpaju sve svoje obaveze. Tako bi i sada neprekidno pokušavaju da gurnu priču oko zajednice srpskih opština, oko nestalih i oko niza drugih problema. Novim incidentima, nekakvim novim inicijativama. Evo, jedan primjer na tu temu. Kara Del Ponte koja postaje, kako je starija i kako je otišla sa svoje funkcije, postaje sve hrabrija i sve više počinje da priča, to mi kažemo ispada iz ormana, jel? Rekla je da je imala pritisak od strane Madeleine Albright kada je Haradinaj ukapšen. Ali šta je bio izgovor? Vidi, budi oprezna sa Haradinajem, jer znaš, moguće su demonstracije u Prištini. Mnogo... Znači, sile celog sveta se plaše nekakvih nereda u Prištini. To je i umnik i KFOR. Ali ne može, i tebi su to govorili u razgovoru. Jesu, samo ja to nisam puno fermao, pravo da ti kažem, i gurao sam ono što su naši državni i nacionalni interesi. Dobro, na kraju su stvarno napravili martovske pogrome. I mislim da i predsjednik Srbije sad to gura. Ono što je jako važno, Srbiji više nikada ne sme da se dogodi da mi ustanemo i napustimo razgovor. To je slabost. Ma kakvi šizofrenici sedeli na suprotnim stranama, ma kakve provokacije pravili. Znate, na te šizofrenije se odgovara smeškom i kratkim odgovorima. Naprimjer, jedan od odgovora jako dobar je nikad. Ali ne mora ga pet puta ponoviti, jer je ono kada, kada, kada. Ja ne znam samo da li je ovaj Kurti pričao na srpskom, pošto je on... Ne, Kurti se... Izjavu je davao posljedno. Na srpskom. Pa dobro, lepo od njega. On govori perfektno srpski, on je kao Kurtovi došao iz Gusinje na studije u Prištinu. Ja sam to namjerno rekao da bi ti, Mariću, sada ispričao ko je zapravo Kurtović. I on je završio na crnogorskom ili srpskom i osnovnu školu i gimnaziju. Ja ne znam za crnogorski, ali dobro. U moje vreme nije bio. U moje vreme i tvoje je bio srpsko-hrvatski. Nije se zvao srpski, nego srpsko-hrvatski. A sad ima varijacije na temu. Vuk Karadžić da je živ, tražio bi autorska prava. Ne, recimo, da smo mi neka ozbiljna država, mi bi zabranili Crnogorcima da govore srpski. A dobro, ja se šalim, ali znaš... Mislim, kako ša... Kako re... Neka govore samo š... Da, da. A ovo drugo bi mi obustavio. Ali... Biće da ja sad pričam protiv Crne Gore. Jeste, ja ti odavno pričam. Čović priča, ne pričam ja protiv Crne Gore, ja pričam protiv Mila Đuganovića i njegove elite. A nikad ne pričam protiv budućnosti, je naša.
kao što si vidio, budućnost je naša. Jeste, jeste. I pacijent je Crvene zvezde. Ne, mi nismo medicinska ustanova, ali je budućnost uvek naša. Budućnost je na našoj strani. I po pitanju Kosova. Između ostalo. Opet imamo ova četiri zahteva i za sva četiri zahteva i predloga se krije priznanje. Šta se treba da odgovaram na izjave po tim zahtevima? Pa dobro, ne da izjave, nego šta, ko je pisao ova četiri zahteva, međunarodno priznanje, pozivajući se na Bajdenovo pismo? Verujte mi, to je gubljenje vremena da analiziram. Ja da analiziram... A što idu na te sastanke, one dijaloge? Kurtijeve smešne zahteve... Hoće li biti dijaloga u kraju jula? Njegove prodaje nekakve pameti... Evo, odgovor mu je dao Filip Kosnet, američki ambasador. Odličan odgovor mu je dao. Mi očekujemo samo da to... I samo to što je gospodin ambasador, njegova ekscelencija, sprovede na terenu. Mislim da je Grener tu imao dosta efikasne mehanizme. Evo, da posetim gospodina Kosneta. Mislim, morate u sve ovo malo da unesete i duha i zabave, jer, da vam kažem, postoje stručnjaci koji mogu tačno da vam definišu kakav odnos i kako treba da se postavite prema incidentnim ljudima, prema arogantnim, ekscesnim ličnostima i obavezno maske. Molim vas, ponesite, jer suzavac u svakom trenutku može da baci. Ono što je zanimljivo i što je negde što često zaboravimo, da ne može i nije za očekivanje da se sve reši preko noći, iako nam se čini da ovo već predugo traje, ovo su razgovori i dogovori koji mogu potrajati čak i decenijima unapred. Ja ne znam šta znači predugo, pravo da vam kažem, ali ako neko misli da ovo može da se reši preko noći i preko kolena, može. Verovatno može. Ako neko misli da je rešenje u tome, u tom defetizmu u koji nas neprekidno guraju i koji je element specijalnog rata koji se vodi protiv nas i medijski i tako dalje. Znate, ta priča Kosovo je gotovo, Srbija treba da se otkači od Kosova da bi mogla dalje da napreduje, da uđe u Evropsku uniju i tako dalje. Ja mislim da je to potpuno pogrešno. Kolege u vladi koji su tako mislili. Dobro, znam da sam imao. Pa imali smo svašta mi u raznim vladama, ne samo u ovoj vladi gde sam i ja bio. Ali ja iznosim moj stav i ono kako sam ja i radio i zalagao se u tom poslu i mislim da tako u tom smeru i treba da se nastavi. Treba imati dobru kondiciju, jer neće ovo kratko trajati. Pritisci će biti ogromni i veliki, ali na svu sreću Srbija nije ona Srbija iz 90-ih, iz 2000-ih. Srbija mora da razvija svoje međunarodne odnose i sa Amerikom, i sa Rusijom, i sa Kinom, i Nemačkom, i tako dalje. Ekonomski da jača, da podiže svoje ekonomske potencijale, da pravi život, bolji život građanima u Srbiji, posle svega što smo doživjeli, što takođe nije proces na treptaj, nego je potrebno vreme. Znate, mi smo sve zaboravili, te ratove u okruženju, te agresiju, rušenje zemlje i tako dalje, i velike, ogromna ljuljanje i potrese, i ogromne pritiske pojedinih međunarodnih struktura koje sve čine da nas destabilizuju. Jer, pazite, ne reagovati na Kurtijevu priču, to jako puno podsjeća Mariću na 92. godinu. Na Kutiljerov sporazum koji je potpisan, pa onda je gospodin Cimerman, isto američki ambasador, došao u Sarajevo, zavrnuo ruku Ali Izetbegoviću, naterao ga da povuče potpis. Rezultat toga znamo, rat u Bosni i Hercegovini. Svi su znali, ako se zapali Bosna i Hercegovina, da je to užas. Ako oni stvarno žele mir u ovom regionu i žele stabilan region, onda je vrlo jasno... Da li oni žele nestabilan? Pa mi znamo. Jer oni žele pretnju miru. Time što ništa ne preduzimaju i ne reaguje na ovakve pristupe, znamo da je neiskrena priča. Puna su usta svima mira, bezbednosti, stabilnosti, otvaranja, normalno ekonomskog razvoja, a zapravo to ispade samo prazna priča, jer ti nemaš konkretno da
mere kojima se to sprovodi. Kao da njima odgovara jedno... Ali Srbija treba da bude mudra, treba da jača svoje bezbednostne strukture. Još vrlo jasno da kažem, Srbija ne može da okupira ni jedan deo svoje teritorije. Samim tim ni prostor Kosova. Kurti je rekao Ani Brnabić, vi hoćete opet... A dobro mu Jana odgovorila, odlično, isto. To su kratki odgovori. Koji šizofreniju zbunjuju. Znači, šizofrenija je ko jedan zid sa nestabilno postavljenim ciglama. Izvučeš jednu ciglu, znaš šta se događa. Tako da vidjet ćemo još taj Kurtijev napredak i tu celu njegovu glumu, ali očigledno ti zapadni mentori, međunarodni mentori, moraju da ga stave pod kontrolu. Ali ono što takođe raste, to je... Opet se javljaju ti albanski lobisti i kad pogledaš strukturu albanskih lobista i njihovu koncentraciju, oni idu iz Amerike i iz Nemačke, najviše. Te profesor ovaj, te profesor ona i te oni prave analize, onda to se ubaci u prištinske medije, onda se na to prime naši mediji i onda tu kreću kao velike izjave, jako mudri. I non-paperi koje mi iz Prištine uzimamo. To je takođe bila faza, ti non-paperi, sećate se kad smo pričali da sam rekao da je to provokacija, da Srbija treba da se uprca. Na sreću, prepoznato je sve, dobro je odrađen posao, dobro odgovoreno, da kažem, ajde, iskulirano, kako to ove mlađe generacije kažu, super. Ali to je bila provokacija da se upecamo. Ili na promenu granica, ili bilo je onih... više varijanti. Oni da žele mir i stabilnost iskreno na ovom prostoru, oni bi ceo ovaj prostor za jedan dan primili u Evropsku uniju. To su mogli i 2000. Pričali su i obećavali. 2004. ćemo ući, pa 2005. Ali njihovi prioriteti nakon 5. oktobarskih promjena su bili fascinantno glupi. Njihov prioritet je bio Hag. A ne stabilizacija Srbije, ne demokratizacija... A govori da će preko Haga izazvati pomirenje. A jedva je tadašnji američki ambasador, koji je nešto bolje razumeo određene stvari, Montgomery, jedva je zaustavio Carlo Del Ponte i ove iz Haga, jer je njihov tvrd zahtev prema nama u vladi bio da na billboardovima po Beogradu i gradovima Srbije zakačimo neku vrstu poternica za ljudima koji su bili na tim njihovim haškim listama. Jedva je ta kampanja zaustavljena. Onda možete zamislite koji je prioritet. A onda kad pogledate Haški tribunal, gledajte ga matematički, analitički. Ko je po etničkoj strukturi, ko je koliko godina dobio zatvora? I kakav je tu odnos? Koliko su dobili Srbi, koliko Hrvati, koliko Albanci, čak i jedan onaj nesretni Makedonac, znamo šta je bio šef policije. Boškovski je šef policije. Jeste... Da je ubio neke pakaj stanje. Sve vam bude jasno da se tu ne radi ni o pravdi, ni o pravu. I da tu ima mnogo, mnogo više politike i svega. Znači, ja kad ovo kažem, ja ne želim da aboliram nikoga koji je uprljao ruke krvlju. Ma koje etničke pripadnosti bio. Haški tribunal je formiran da se napravi pomirenje, a on nije bio u toj funkciji. On nije bio. Drugo, ove razgovore u Briselu, taj dijalog, su faktički minirali i američki zvaničnici. U predigri svega, sa tvrdim izjavama. Krajni cilj je međusobno priznanje. To su svi govorili. Pa odatle Kurti donese, tako je, da donese zaključak da on nastupa u tom dijalogu. Nije on se pozivao na predsjednika Bajdena u nekoliko puta. I na pismo i na sve, tako je. On mu je tata ili učiteljica. A odatle njemu pristup da on nastupa kao da razgovaraju da je dijalog dve države. Kada on predstavlja državu. Ali to je čak i jedan, to je zapravo onaj predlog malo pre što sam pomenula, deklaracije o miru koji potpisuju samo dve suverene države. A kako ono potpišemo? Kad oni nikada neće ni biti država, ma šta ko mislio? Ne postoji, oni nemaju održivost države, parametri... Postoje parametri i standardi šta nešto može da bude država. Ne bojiš, oni sami ne veruju da mogu da budu države, zato traže da se priključe Albanija. I drugo, tu je bila šarena laža od početka priče o ljudskim pravima. Vidim da se ta priča i juče pominje na ovom samitu predsjednika Bajdena i Putina, koji maksimalno podržavam i jako je dobro da su barem nešto pomerili, barem vratili ambasadore. Sad nisu uspeli da razmene te zatvorenike. Dva Rusa su interesantna
u Americi Rusima, dva Amerikanca su interesantna u Rusiji Amerikancima, to još nisu uspeli da razmene. I Navalnog da im daju pride, ako ho... Kako reče Putin, Navalni je dobio ono što je tražio, prema tome ne bi menjao ništa, ni dodavo, ni oduzimo na tu konstataciju. A što se tiče ovih pristupa vezanih za star aranžman i to svaka čast, mislim, stvarno je to pozitivan događaj i važno je sad da idemo dalje, ali da se vratimo na ovaj naš teren, mislim. Znate šta, svo vreme je fikcija i kad smo pomenili ta ljudska prava. Ne radi se ovde o ljudskim pravima kod nas. Ovde se radi o borbi vezanoj za otimanje jednog dela teritorije naša. I to je nešto što je činjenica, bez obzira na spinove, te humanitarne katastrofe, te... Kurti je takođe puno puta ponovio da će on tužiti Srbiju. Odgovor je vrlo prost. Pa prijatelju, tuži ti Srbiju, sve ti radi što ti misliš da treba da uradiš, nego kad ćeš ti da sprovedeš zajednicu srpskih opština i kad ćeš ti da dopustiš da se otkopa tamo 7 ili 9 lokacija, za sada 7 ili 9 lokacija. Ja mislim da od tih 9 na 8 bi trebalo da se kopa, a na jedno bi trebalo da se gnjura. Tako, gde se gnjura, to je Radonjičko jezero, jel? Pa da se vidi šta je došlo. Još si ti tražio to i... Pa jesam, eto, prošlo je 20 i kusur godina, tako da... I naše jedinstvo je ovde na velikom ispitu, veruj mi. Mi moramo da budemo maksimalno jedinstveni, moramo da unutrašnje političke prilike pripremimo za sve faktore nestabilnosti koji nadiru sa svih strana, jer će iznutra probati da rovare. Ima taj takozvani, Mariću, ti znaš, plan K1, koji podrazumeva da se visoki intelektualci u Srbiji, čak i intelektualne institucije, čini mi se da je to američki program, obrade tako da počnu da pričaju, ma Kosovo je nama teret ili kamen oko vrata. I to se permanentno radi. Ti si bio žrtva prve te kampanje kad su na jednoj televiziji pravili specijalne emisije. Kaže, Kosovo nam je skupo. Moramo mnogo da trošimo. Sve što smo uradili, tamo smo pokrali. I kaže, sve je pokradeno. I kaže, tu su potrošene milijarde, 2-3 milijarde. Mogli smo sačuvati te pare i pustimo Kosovo. I to je bila čitava kampanja gde si bio ti jedan od junaka. Bio jedan od junaka, iako sam pošteno izašao i dao izjavu, 4 sata su pričali sa mnom, ne računajući da će to biti iskrojeno, upakovano, zapakovano. Naravno, posle je to otišlo i nekim drugim putevima i organa pravosudnih i ostalih stvari. Nikada nisam ni bežao i uvek sam raspolagao. Znaš šta, ti ako kradeš i ako si nešto ukrao, to se odmah vidi. Ali u ovoj najezdi borbe protiv korupcije i opravdane borbe protiv korupcije, ali ta borba protiv korupcije ne sme da se odnosi samo na političare. Moramo malo da prošetamo i kroz druge institucije, da nam se ne bi opet desio da nam neki nevolja ispadne iz ormana. Pa se onda svi iznenadimo odakle mu to, odakle mu ovo ili tako dalje. Nebojša, nas je porazio velja nevolja. Nas nije. Nekih novina... objavljena je fotografija Velja Nevolja u biblioteci. Međutim, on iza biblioteke drži i drogu, i kosture, i razne, da je to zapravo štek. I mašine. Mi ne znamo, da, ali je to paravan. Mašine za mlevenje. Sitno mlevenje, krupno mlevenje, i tako dalje. Katastrofa. Pa, katastrofa, ali... Znate, to su sve... Čekajte, interventna 37 puta zaustavila, pa pustila Velju Nevolju. Evo vidimo, svi su oni... To mora pitati njegove šefove interventne tamo. Presudama, sve su to ljudi koji su osuđeni na ko zna koliko godine. A šta koji je pokazivo kad su ga zaustavili legitimaciju? Mislim, ja ne znam, niti se bavim. Dobro, pretpostavimo da je imao. Kakvu legitimaciju? Policije. Pa ne, kućnog saveta je. Pa policije. Ne, iz biblioteke. Ne možda član biblioteke. Jeste. Jer vidimo da su... I to narodnoj biblioteki, da. Da, da. Na primer. Ne znam, mislim, ne bavim se s tim, pravo da kažem, mislim, toliko mi je to odvratno. A ne bavim se, šta ti mislim, da li... A i ja kao čovek iz Zvezde, ako krenem da se bavim... Nemoj. Onda ću naići pod udar ovaj raznih profesora. Nemoj. I ako te napadaju prema tome. I mene napadaju. Kao što vidiš, to me više napadaju, sve me više... Sve bolje izgledam, jel? Mene su jutros napali,
da sam ja zabranio... Ti mi trebao svedeški lažu, čoveče. Da, parove u Ligi Evrope, da samo objavimo da Zvezda s kim igra u Ligi šampiona i da sam ja zabranio i Partizan, i Vojvodinu, i Čukarički. Te parove sam zabranio, nego samo sam s kim igra Zvezda objavio. Ja ne znam, je Zvezda igra sa neki pobednik, neki Mahabi, ali nije iz Tel Avio, nego Haifa. I neki drugi klub, Azerbejdžanci. Ali znam da i Partizan ima nezgodnog protivnika, ali teško pamtim ta imena klubova u futbolu. Objavit ćemo do podne s kim igra Partizan sigurno. A brate, navijamo za sve naše klubove kada igraju protiv stranih klubova. Barem za mene je to normalno. Ja nemam sektaški pristup. Evo, čitam ovo, da li je moguće da zaista, dobro, ovo je Ronaldo, pa pretpostavljamo da ima jako veliki uticaj, ali inače naši sportisti koliki imaju uticaj na javno mnjenje, kaže Ronaldo je na jednoj konferenciji za štampu sklonio dve flašice famoznog napitka Coca-Cola i rekao pijte vodu, a ne Coca-Colu. A danas vest na sportskoj strani, zato sam i pročitala, kaže, otkako je slavni fudbaler ovo uradio, ova kompanija izgubila je 4 milijarde evra. E sad, da li slušaju ljudi sportista tako? Pa evo primjer. Pa da li verujete vi ovo nije slušao? I ja mislim da je voda zdravija od Coca-Cola. To svakako jeste, nego na nivou... A to ako ćete proveriti, sipate u čašu Coca-Colu i stavite parče mesa i vidite šta će se dogoditi za sat vremena. U vodu može da se stavlja ovo? U vodu može. Ali može i u Coca-Colu, pa vidite koja je... Hajmo malo na sport, da izađemo iz ovih tema svakodnevne politike. Mada i ja po neki put popijem Coca-Colu. E sad, da li... Sad posle Ronalda ću da razmislim. E sad, da li si pročitao argumente zašto Nikola Jokić neće igrati za našu reprezentaciju na olimpijadi? Umro sam da bih igrao za Srbiju. Ovde žena mu je trudna. Ovde ima i napad na njega i kaže... Izdao, razočarao si naciju. Evo, bio je... kao Novak Đoković pre dva dana probudio naciju. To više govori o stanju našeg ambijenta nego o Nikoli Jokiću. Ne bi dalje, mislim, čovjek je imao koliko 70 i nešto utakmica i moji igrači, ajde, Zvezdini igrači su do sad imali 78 utakmica plus 10 utakmica koje smo igrali u pripremnom periodu. To je veliko opterećenje. Za ljude, videli ste šta se dogodilo i ovom momku iz reprezentacije Danske. Da, veliki. A videli smo i šta se desilo Nikoli Jokiću u poslednjoj utakmici, kad bukvalno više nije mogao, kad je isključen. Ovo je nestvarna sezona, bilo bi da molimo Boga da se više nikada ne ponovi, generalno sad pričamo o sportu, sa ogromnim rizicima. Kod tih mladih ljudi, oni su masom, i Nikola, znam da i Nikola prelaže koronu, oni to masom nose na nogama, ne osjećaju ništa, ali kao što vidite ima tih postkoronskih ili posljedica. Ne bi se upuštao Nikolina, odluka je takva. On najbolje zna kako se osjeća. Evo, on je rekao, stanje mog tela iziskuje duže odsustvo radi oporavka, a to je stanje suvisnije kluba. On najbolje zna kako se osjeća, on najbolje zna u kojem je stanju njegova porodica, pošto čujemo i ovaj element. Tako da, doneo je takvu odluku. Samo nemojte, budemo tako licemerni i prevrtljivi. Do pre 5 dana... Mene do juče, dok nije ovo proglašeno. Bio nebeski, jel da? Kako ne? Sveti Nikola, maltene. Sad odjednom, bum. Sad odjednom, bum, dole. Da, govori, kažem, opet više o našem ambijentu i o nama nego o njemu. Inače, ja sve to razumem i... Uvek sam zastupnik bio onoga da igrača koji ne želi... Ne treba terati, a drugo, onoga koga nema, bez njega se mora i može. Šta da radimo? Ali Nebojša, imali smo situaciju gdje su mnogi igrači podlegli pritiscima javnosti, umorni, posle iscrpljujuće sezone i u evropskim ligama i u NBA-u. Igrali su za reprezentaciju i to ni izbliza nisu bili ti igrači koje smo pamtili. Ma ne samo to, nego je došlo i do velikih povreda. Ne, gledamo i Teodosića kad je igrao na ivici snage. To više nije bio taj igrač. Profesionalni sport je otišao u jednom čudnom smeru, vrlo opasnom, sa ogromnim opterećenjima, velikim brojem utakmica u toku sezone,
još na kraju imamo i ta međunarodna reprezentativna takmičenja, te evropsko prvenstvo, te svetsko, te olimpijada. Moraće nešto da se radi na kalendarima takmičenja u tim sezonama kada su te ligaške utakmice u pitanju. S tim što NBA je priča za sebe, oni su kuća za sebe. Oni su više i od FIBE. I iznad FIBE su. To je jaka organizacija, ogromne pare su tu, tako da. Ali treba voditi računa o zdravlju ljudi, jer, znaš kako, profesionalni sport, možda ga ne osjetiš sad, ali kada prekineš, pa tamo posle 40-50 godina, polako svaka povreda ti se počinje da javlja iz vremena dok si bio i aktivan sportac. A šta misliš, da li Vasa Mićić ima šansu da ide na draft i da napravi NBA karijer? Pa ja mislim da Vasa ove godine ne treba da ode u NBA. Vasa ako ode u NBA treba da ode... Gde će da igra, govori da se... Da igra, a ne da ima neku ulogu, onako, provede godinu, dve, tri, kao neki. No, nekima se to naravno desilo. Oni imaju satisfakciju, uzeli su pristojne novce, jel? Ali, evo, vidim, ali Vasa mislim da ne treba da žuri ove godine. Teodosić je otišao, nisu mu dali da igra u Clippersima. Da, ma specifičan je, NBA je specifičan, mislim, tu je... Ali dobro, zaradili su. Ako ništa drugo, zaradili su. Dobro, naravno, Mariću čast je svakog igrača da ode u NBA. Znači, ali to je kruna košarke. Ali neki igrači koji nisu bili tako afirmisani, ni u Euroligi, ni u ABA ligi, ni u našoj ligi, su pravili briljantne karijere za razliku od ovih velikih koji nisu uspeli da naprave takve. Pa potpuno je drugačiji sistem. Je to druga vrsta igre. Drugačiji sistem rada, drugačiji je pristup. Elementi igre, to se zove isto košarka kao i ovdje, su značajno drugačiji nego u evropskoj košarci. Traži se velika fizika, puno tranzicije, puno trčanja, skakanja, velika ubrzanja, manje lukavosti, manje mudrosti, manje onih cikacaka. Oni imaju, za razliku od evropske, koja je lukavija, koja je postavljena na drugi način, sporija nešto, ali dobro, to je tako. Drugo, ogromna konkurencija, Maniću. U NBA-u ogromna konkurencija. To su gomile igrača, male nijanse odučuju, oni su tu napravili veliku nauku, tu se sve prati u NBA-u. I nemoš, evo, u Euroligi, igrajući protiv raznih velikih klubova, video si dosta bivših NBA igrača koji su propali u NBA-u. I oni su dolazili i briljantno su igrali u Euroligi. Pa dobro. Oni imaju veliko iskustvo, jel? Imaju NBA i da, određene prednosti, tako da nije to ništa neuobičajeno, mislim da je to dobro. Ali ima i igrača koji su došli, koji ništa nisu igrali u NBA-u, pa se vratili u Evropu, pa tek ništa nisu igrali ni u Evropu. Ima i takvih slučaja. Znači... Recimo, NBA karijera nije bila garancija za Euroligu, nikom? Ne, nije. Ona je može da bude onako dobar podstrek kada skautujete igrače i birate ih za timove, da vas takav igrač sa tim referencama privuče da ga skautujete i ubacite u tim, ali dešavalo se da se i tu promaši, da taj igrač ne opravda očekivanje. Ne odigra, ne znam, ne prija mu sredina, nije se uklopio u ambijent, loša hemija, tima. E kako ti američki igrači, kako su oni snalažili se u Beorod, evo, toliko američkih igrača je prošlo kroz Zvezdu. Šta oni kažu tebi za Beograd, za Srbe? Ne, oni su... Prvo, i oni znaju naše ove velike igrače. Pozitivni znaju, osjećaju se u Beogradu sasvim normalno, uživaju u Beogradu, to su ipak ljudi koji su i dobro plaćeni, između ostalog. Mi vodimo računa da ne preteraju u životnim izazovima koje Beograd pruža, jel? Je njima dozvoljeno da idu na splavove? A dozvoljeno je, ali do određenog vremena. Ako ih uhvatimo poslije tog određenog vremena, i onda je dozvoljeno, ali to onda košta. Ali pristojno košta, moram iskreno da kažem. Prvi put još pristojnije košta drugi put, a treći put košta najviše, pošto se onda samo kupuje karta o njegovom trošku i putuje se van.
Nismo imali, ne znam, kakve probleme. Bilo je tu i tamo pojedinih incidenata. Imaš ti neku patrolu koja ih juri? Pa imam, naravno da imam. Imam i ono što je jako važno, oni vole. To je kod njih odomaćeno malo da dunu tu marihuanu i ostalo, jel? To li rade NBA igrači tamo? Pa, čekaj, tamo nema nikad doping testa. Oni su svi da pa zabranjen je. Čekaj, tamo je doping test zabranjen? Pa, malte ne, ali dobro. Oni su svi, kako se to kaže, to njihovom terminologijom, natopljeni. A to natopljen, ne znam, ako je dozvoljeno prisustvo marihuane do nekih 100 jedinica, a ako taj ima 900 ili on je natopljen, to znači da je permanentno ili, to je 10 puta, ili dugo, 10 puta. Dugo koristio ili bukvalno stalno pušio samo to. Ja? Tako da... To su nekakvi izazovi, inače, ok, radi se o pristojnim momcima, dobro su primljeni, dobro se osjećaju zvezdi i ono što ih stalno fascinira to je naši navijači, naš ambijent na utakmicama. To im je onako nestvarno i fascinantno. Ali nemojša, mnogi igrači Zvezde su igrali i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, promenili su. I gde im je najbolje? Ja mislim da im najbolje ovde. Ti razgovaraš s njima i... I ono što nismo imali baš puno slučajeva da su ti dolazili, ti igrači dolazili iz Slovenije, Hrvatske, da su samo... Ne, igrali su oni u regionu. Ali igrali su u regionu, najbolje im je u Beogradu. Nema, pala je nekako košarka u regionu i mislim da i za srpsku košarku su upaljeni crveni alarmi. A pala je zato što ti kad pogledaš sale u Hrvatskoj su gotovo prazne. U Sloveniji također. Gore i Gokeja, to je ajde Bosna i Hercegovina, tamo vamo, ali što se tiče sad budućnost, dole Crna Gora ima ajde, pristojnu posetu, ali Beograd je Beograd. Beograd je Beograd i navijači i Zvezde i Partizana su navijači Zvezde i Partizana. Taj ambijent niko ne može da napravi, još uvek. Kad će Zvezda ponovo u areni igrati? Pa ne znam, ja mislim... Sad sljedeću sezonu, ako arena bude slobodna. Ako ne bude dalje dodatnih problema sa ovom koronom. Hvala najljepše.